U nameri da urodimo glamuroznu priču sa jednom od najtraženijih pevačica i poznatim reperom Đusom, uputili smo se na jednu destinaciju, ali nešto nas je na samom početku omelo. Platit ćeš mi samo, ostaneš li tu? Nikad nisu imali ovakav intervju, bre. Ko je jače u ubijanju komaraca? Pa, brate, ko stigne da ga Ne ubija, ruči? životinje se ne ubivaju. Ma kakva životinja, ovo... Stani bre, ne može ovdje. Ovaj brodolom, ovaj pakao, vratit ću ti kada ne budeš se nadao. Brzo smo promenili lokaciju snimanja i na samom početku morali smo da proverimo da li je sve u redu i da li razgovor može da počne. Ćao! Sve u redu. Da, Uspeli smo. ima i ovdje, ali... Uspeli smo, brate, Da. tamo je velika koncentracija. Ovaj nasmeni Dream Team koji ovih dana peva o brodolomu ima sasvim dovoljno razloga za slavlje. Naime, nova Sekina pesma na kojoj se kao gost pojavljuje Đus za veoma kratko vreme pobrala je simpatije mnogobrojne publike. Ono što je rekao Đus danas i stvarno je divna rečenica, a jeste da ovu pesmu ne gledamo kao neki u startu mega hit, svuda se sluša, svi lude i onda za 2 meseca pa nema je. Takozvana šumeća tableta. Da, šumeća tableta. Ovo je nešto što će se... Tako i ovo je nešto što će se slušati jako dugo i reakcija ljudi je fenomenalna i jedva čekamo da prođe par meseci pa da vidimo onaj pravi ishod. Na prvi pogled ovaj tim izgleda nespojivo. Nakon učinjenog mnogi su rekli da zajedno deluju odlično. Recept za uspeh brodolama su duge i uspešne karijere ova dva muzičara, ali kako nam je Đus otkrio, priče o navodnom plagijatu ove pesme nisu ih posebno uznemirile. Ja mislim, znaš, da nema mnogo originala na sceni, znaš. Da, slažem se. Slažem se stvarno. I plus malo pevača koji imaju svoje pesme na bini. I to jeste. Pozdrav za Grka. Poznato je da je zanosna Seka otkupila prava od grčkog autora Hristosa Dantisa. Rezultat ove uspešne saradnje Seka će pretočiti i na novi album na kom će se kao autor 2 nove pesme naći i ovaj poznati grčki kompozitor. Obzirom da ljudi govore kako to plagijat pesme i tako dalje. Ne ljudi, nego neke budale. Da kažem i ovako u intervjuu, i ja sam to više puta pisala na svojoj fan stranici, naime, ljudi, ja sam otkupila autorska prava i šta nije jasno. Seka je bila u šopingu, vrate, šta? Kad neko napiše, znate, stave link od Grke i napišu kao plagijat. Mislim, prvo moraju da se da nauče, da shvate šta je plagijat, a kada otkupite autorska prava ne možete reći da je plagijat pesma. Taj Grk od kog sam otkupila autorska prava za pesmu Brodolom će za mene uraditi i neke autorske pesme i plus još za 2 pesme ću od njega da otkupim autorska prava. Tako da prosto ljudi U stvari, ona je otkupila njega, brate. Ma nemoj da si takva mala, pa nemoj da mi radiš to, što si ljubomorna, posesivna, ja nemam vremena za to. Hristos Dantos, da. Vaistinu Dantos. Ma dalje stvarno čujem to. I taman kada smo se raspričali, opet se desila nepredviđena situacija. Ljubavi, pauk! Bebo! Već znaju da smo mi, brate. Nemoj nas da šta ćemo se, svi smo ugroženi. Nemojte novinare. I kreću na nas. Neće. Zato sam se ja zabao banderu, brate. Seki je kao velikoj srpskoj zvezdi sve unapred oprošteno, te su pripadnici parking servisa umjesto da napišu kaznu, tražili fotografiju sa njom. Kada je obavila slikanje ispred poznatog tržnog centra, pojavili su se i Sekini fanovi, a ova zvezda strpljivo je pozirala. Poznata je kao jedna od retkih humanih estradnih zvezda koja je spremna da pomogne ljudima kojima je to potrebno. Stoga sav prihod od novog spota Brodolom Seka će nameniti porodicama ugroženim od poplava koje su nas zadesile u posljednje vreme. Pošto svi koji kliknu, koji budu slušali našu pesmu, ne znam koliko je poznato ljudima, ali od nedavno se novac zarađuje na YouTube-u i koliko budemo skupili novca za tu pesmu, mi ćemo pokloniti ljudima ugroženim u poplavama. I mislim da je to jedan onako lep gest, tako da ne učestvujemo samo nas dvoje, nego svi ljudi koji budu slušali pesmu također će da učestvuju sa mnom. Pazi, 2,5 dana, 350.000 pregleda i ja mislim da do kraja nedelja da je to već 1 milion pregleda. I mislim da će ovo ići gore, ići and skreći, brate. Odeš tablete ću da eksplodiram. Ja, pazi, Seka prvo imala je aspirin, razumeš, da kaže kolegama da uzmu malo se smire, a sad smo im dali šumeću tabletu, razumeš.
Pored mnogobrojnih nastupa, Seki predstoji nastup u srpskoj prestonici na Jun Festu 19. juna, a da li će se na bini sa njom pojaviti i reper, ostaje da vidimo. Iskreno ti kažem, možda nismo o tome pričali, ali što da ne? Treba da izvedemo zajedno pesmu. Ako je Đus tu, naravno da može. Pripremamo se, da, radi se, repertoar je nešto malo drugačiji, obzirom da je Beograd u pitanju, ali moj bend Aspirin, ja, bit će tu još neko od Zvezda Granda, ne znam sad tačno ko. Ono što je zanimljivo jeste da je to ogroman prostor, da će tu biti više vrsta restorana, čak neka igrališta za decu, svašta nešto. Ulaz je simboličan, 250 dinara i mislim da to da će biti dobro i da ubije komarca i da mogu sebi ljudi da priušte. Iz ove saradnje izrodilo se jedno veliko prijateljstvo, a Seku i Đusa često možete videti i u reperovom novootvorenom studiju. On je potpuno lud, mislim, pored njega čovjek ne može da deluje drugačije. Ali to ti je, znaš, kad su originali u pitanju, znaš, jer kopije... Razumeš, brate? Ovi pokušaj kopije i to, razumeš, tu sve jasno. To ne prolazi. Da. Pa ništa. Kako si ti, šta ima? Da. Zaista je ogroman, kvalitetan i ono što je najvažnije i ima lep pogled. Možete popiti kaficu i da onako gledate u daljinu, da vidite jedan deo grada i da uživate. Da. Koji ja sam ih pozvala u tvoj studio. Samo da kažem još nešto. Za sam kraj usledio je poziv, tačnije govor znan samo ovom duhovitom reperu. Još jednom ćemo apelovati na vas da budete humani i jednim klikom na pesmu Brodolom pomognete ugroženim od poplava. Glamur će nastaviti da Seku prati u stopu i sve novosti života ove popularne pevačice saznaćete naravno prvi. Do tada uživajte u njihovoj šumećoj tableti Brodolom, koja se očigledno već i tekako rastvorila. Ovaj Brodolom, ovu izdaju nosit ćeš na duši.